Ovde, na ovoj slici, vidite ljude koji su probijaši, koji su kontroverzni biznismeni, takozvani, koji nisu bili na odsluženju kazne zato što su kao Dostojevski bili politički zatvorenici, nego zato što su se kriminalno ogrešili o zakon. Ovde imamo i možemo da vidimo njihove slike, a ja ću vam reći i njihova imena. Tu je čuveni Radojčić, koji ovde, evo, viče Aco Srbine zajedno sa gospodinom Markom Đurićem. To je Zelja sa našim šefom države, to je i sveprisutni Zvonko Veselinović. Oni su ljudi koji na Kosovu seju strah, seju teror, ali ne seju ga samo na Kosovu, nego ga seju posvuda po Srbiji i oni su odgovorni za mnoga zastrašivanja, pa čak i premlaćivanja. Ono što bih također želela da kažem jeste da se ova spirala nasilja jako povećala posle potpisivanja Briselskog sporazuma, kojim je ovaj režim potpuno iselio institucije države Srbije sa Kosova i Metohije i na mesto tih institucija dolaze ovi ljudi, dolaze ovi takozvani kontroverzni biznismeni koji se dogovaraju o svemu, pa čak i sam Haradinaj javno u kameru kaže da se on u ime srpske zajednice i u ime Beograda dogovara sa Radojčićem o svemu što je značajno za Srbe na Kosovu i Metohiji. Zato mi smatramo da pod hitno ovaj brak treba da se raskine i da se jasno odredi i gospodin Vučić i svi ostali koji ovu državu vode oko toga. Vrlo je teška situacija ovde držati ovu konferenciju za štampu zato što su, evo, došli ovde ljudi da ometaju i da viču, međutim mi ćemo ostati potpuno mirni i nećemo dati da se isprovociramo. Šta mi tražimo? Mi tražimo da Marko Đurić podnese ostavku ili da bude smenjen. Jer on je čovek koji je glavni krivac za to što su Srbi na Kosovu i Metohiji podeljeniji nego ikad i što su kriminalne strukture preuzele da vode Kosovo i Metohiju. Ako naprednjaci nemaju... Ako naprednjaci nemaju kadra, sem ovih ovde žena i muškaraca koji samo viču i vređaju, evo ja predlažem da gospodin Arno Gujon bude predsednik kancelarije za Kosovo i Metohiju. Evo ovde se viče svašta, ali ja bih želela da kandidujem još jednu temu koju ću da tražim, koju ćemo tražiti, a to je da se napravi, odnosno da se formira u Skupštini Republike Srbije anketni odbor o okolnostima ubistva Olivera Ivanovića. Nikoga, zaista nikoga ne optužujemo za ubistvo. Samo tražimo istinu. Istinu i samo istinu. Srpska napredna stranka je najodgovornija upravo zato što je užasno huškala i pravila metu od Olivera Ivanovića preko svojih medija i preko svojih kadrova. I to nastavlja da radi i dalje. Kao što vidimo i danas su organizovali ljude, nesrećne ljude koji ovde treba da huškaju, da viču, da crtaju metu i na mom čelu, ali nećemo se predati. Danas smo imali jedan karakterističan primer neslobode govora u današnjoj Srbiji. Aktivisti Narodne stranke
okupili su se da daju intervju za srpsku štampu, međutim, aktivisti SNS-a, čija je centrala u ovoj zgradi, su opkolili ljude i vrlo nekulturnim i neargumentovanim razlozima napali potpredsjednicu stranke i Sandu Rašković Ivić. Ovakvo ponašanje ne doprinosi razvoju demokratske misli u Srbiji. Gospodin Vučić je prešutao da saopšti da nas je FATF stavio na listu zemalja koje su osumnjičene za pranje novca i finansiranje terorizma. Tu informaciju saopštio je na završnoj konvenciji gospodin Vuk Jeremić. A ja sam dobio informacije da se već ispremaju određene sankcije prema Srbiji. Neka razmisle malo aktivisti SNS-a koga podržavaju. Da li žele Srbiju u mraku ili žele da vide Srbiju kao modernu državu savremene Evrope?